Nije Mirjana baš, nego ste se pogrešno postali prema njoj, verujte mi. Misli da je najbolje nju u Zadruzi pročitao Mikica. Jesam. Da. Znam sve o njoj. Idemo dalje, sljedeće koji nominuje je Marija Hulić. Marija, dobroveče. Marija, dobroveče. Evo, Uroš Ćertić i Miljana, imenjakinja tvoje ćerke. Također nije slika. Ja ne bih mnogo dužila što se tiče ove nominacije. Dragi su mi i jedan i drugi. Apsolutno se slažem sa nominacijom ćerke. Ako ljudi žele da čuje da čuju moje mišljenje, da se ne bih ponavljala, neka uđu na YouTube Miljanina nominacija. Tako da će čuti isto. Tiše. Apsolutno isto. Miljana mi je beskrajno draga. Beskrajno simpatična, mnogo mi se dopalo njeno vodstvo. Od prvog dana realitija imala sam nade u nju. Volim da slušam njene komentare, mislim da je realna i objektivna. Ajde mi jedan omakaj. Ajde mi jedan omakaj. Dosta ljudi je... Dosta ljudi je... Može, pričaj ti Milica, ti proveri. Dosta ljudi je sputava ovdje u izlaganju i žele da je saseku u korenu. Međutim, ti si jaka, ja volim jake žene, i za sada stabilna. Nemoj da dozvoljavaš da te budu neki komentari ovdje. Ljudi su različiti, ima mnogo ljubomora u realitiju, pogotovo na komentare, kad u smislu realnosti. Tako da, nastavi ti tvojim tempom, ne dozvoljavaj znači ništa da te omete ovde. Uvek reci svoje mišljenje, kao što si do sada, još jače i objektivnije. Tako da, po meni ćeš daleko dogurati ovde i jesi kapacitet za reality. Također moram da pohvalim i tvoj izgled i styling. Komentarišemo sve. Za svoje godine si i tekako izgodna. Tako da ja vidim da se dopadaš ovde. Sad ću ti kažem, trojici, četvorici muškaraca. Vidim da se dopadaš, ali kao da nekako ne mogu da... Nemaju neki pristup dobar prema tebi, jer nisu sigurni da li će da dobiju povratnu ili ne. Tako da počinju i da te vređaju, jer smatraju da, znaš ono, da se ne osjećaju uspešnim u tom odnosu sa tobom. Tako da, beskrajno si simpatična, draga si mi, ne mogu da kažem da te volim, ali si mi mnogo draga. Jedna od najdražih učesnica ovde si mi ti. Pusti ti to što kažu Kulićima, što je Kulići. Mislim, Miljana je u realitiju više od mene, nema potrebe. Znači, ja sam uvek realna i objektivna šta god da je. Ja ću da ti kažem i šta mi se... Nisam primetila... Možda je to istina, ali ja sam malo kraće ovde sa vama, nisam primetila taj odnos sa matorom, ako je bio, a nisi to, onda mi se to ne sviđa. Također nisam primetila sam u stvari neke simpatije sa Miljanove strane prema tebi. A ti tu daješ zeleno svetlo, malo prisnije. Mikica, izvini, molim, to je Mikica. Malo prisnija igra, oženjen čovek, ako je to igra, neka da pokažeš njegovo lice, onda je okej ako se povlačiš. Ali, znači, ja bih ono, da se predstaviš... Da li misliš da se ona sviđa Ivanu Marinkoviću? Da. Mislim, to sam rekla i njoj, to sam rekla i Miljani. Da, da. Ja isto sam to primetio. Da je on uteo od sebe da otera napadima. Tako je, tako je. To sam ja rekla. Irma kaže isto. Irma kaže, on se zaljubio nju. Ja su Irma kaže, onda mi je sve jasno. To sam ja rekla Miljani, Miljana, jer sam ja to tebi rekla. Zato ti udaraš na mene. Tako je. Da, prebacuje na Mikicu. Zato ti na mene. Repošteno. Šta je ovo? Pozdrav. Za veliko vjeriti igrača Irmu. Zato sam ja i rekla ovim starijim igračima, jednostavno, Miljana je takva i jeste dopadljiva i jeste vrlo interesantna i posebna i mislim da se dopala Ivanu Marinkoviću, ali on to neće dozvoliti sebi u ovim godinama.
godinama, on ima stabilnu, jaku vezu, idealnu. Visina, i tako pokazuješ da pokušavaš da mi uništiš vezu, Marija. Ne, ja. Ne, ne pokušavam. Ali džabe! Ne pokušavam da te pokušavam. Opet provociraš. Niko, ako je sam opet uništiš, provociraš, Marija. Ali i provokacije sa tvoje strane pretjerane i bezrazložne prema Miljani. Sanja! Rekla si Sanja. Dopala ti se i Sanja, ali Sanja, više... Da, i Milica. Da. To ne, Milica ne. Sanja, ja ti Sanja dopala, da. Dopala ti se Sanja, ali Miljana, Kosovo, onda Miljana više, Miljana više, Miljana više, Miljana više. Jer ja sam, ono što mislim, ja to govorim. A narod neka proceni da li sam u pravu ili ne. Tako da, ne obraći pažnju, evo sada ti je jasno zbog čega idu uvrede sa njegove strane, tako je, da se nešto ne primeti, da se nešto ne otkrije. Mislim, ima ljudi koji to tako, znaš, kao deca u prvom razredu. Dečak i devojčica prvo se svađaju, čupaju ovo, a u stvari su simpatije, postoje simpatije između njih. Tako da, to je to. Uroša, volim, Uroš mi je mnogo drag, Uroš je prema Miljani i prema meni besprekoran bio do sada. Lale Diva, Lalegatori i ostale grupe koje potiču od njega ostaju na YouTube-u. Jeste bio, nije Miljana samo sa tobom imala konflikt u onom realitiju, imala je sa svim učesnicima koji su ovde bili tamo i ovde, apsolutno, apsolutno sa svima, nekada su psihička igra i psihičke uvrede jače od verbalne jače od tih. Razumeš? Nekada da, reči mnogo više. Prestraš. Ovo je moje izlaganje, Jelena. Ono što ja imam da kažem, ja ću reći. Ti kad budeš nominovala, izvoli pričaj. Ako već i nisi. Ona je rekla šta je imala, da je nije bitno da li je preživjela ili umrla na operaciji. Tako da, nemoj sad znam, da se čula sam ja šta je rekla, sve, ali ja Jeleni odbijam na gluposti iz nekog drugog svog razloga. Ja sam rekla što mi Marija nije potvrdio, ja sam mislila su to... Rekla si da te ne zanima i da ti isto dalje živo rekla sam da ne pratim život niči, kod mene se Milana niko kod ne smatram ja Jelenu osobom kojom bih mogla da zamerim, da ne kažem nešto gore od toga. Razumeo si me šta sam ti rekla. E, zbog toga sam ispustila loptu, imam dobar odnos sa njom, jer smatram da sa njom ne treba ići iz nekog razloga. Ne bih spominjala jer ne volim ni moje. E, tako je. Da. Papiram te skroz. Tišina za drugari! Drag mi je sve dok bude bio takav prema Miljani. Ja sam rekla prvenstveno gledam odnos prema Miljani, pa onda prema meni. Tiše! Jer ko ceni mene neće vređati moje dete. I posavetovaće i kad pogreši. Tako da, Uroša znam duže, drag mi je. Ne mogu da kažem da mi se sviđa ovo što je radio sa drugim devojkama. Mnogo je jak, verbalno je mnogo jak. Takva mu je igra bila i u onom realitiju i u ovom. Apsolutno Uroš u realitiju prema ostalim učesnicima. Mi se ne dopada, a sasvim je drugačiji u spoljnom svetu. Ja mogu da kažem da je stvarno divan čovek i momak, da jednostavno ova njegova igra ga je toliko unazadila, vidjet će i sam kad bude izašao. Ne sviđa mi se to prvo zbog toga što je on takva ličnost poznata i apsolutno za poštovanje. Drugo, kao momak, nije momak, nego čovek u tim godinama, nije trebao sebi da dozvoli ovako nešto. I nama kažu, predstavite se, budite u realitiju ono što jeste. Žao mi je što Uroš je u realitiju ono što nije. Ono što nije. Eto, čovjek je rešio da bude ovde ono što nije. I ja verujem da će, možda ne posle ovih nominacija, ali vrlo brzo Uroš pokazati pravo lice i da će doći period da ljudi vide da je on u stvari dobar čovjek. Kao što je beskrajno dobar do sada i zvezdan. Ne slažem se da vaš sukob treba da se nastavlja. Svako živi svoj život. Svako živi svoj život i svako treba da gleda sebe.
nema potrebe za nekom netrpeljivošću, pogotovo prema tebi koji si predivan prema svima, tako i prema Miljani i meni. Iz poštovanja prema Urošu, koga znam mnogo duže i koji je Miljani, kao što je rekla sama, pomogao i tu je kao stariji brat. A Miljana mi je, rekla sam ti, beskrajno draga i simpatična. Miljana, ne mogu da kažem, izvinjavam se ovim putem, ali mi je stvarno teško koga da pošaljem. Ti kao ženska osoba, jedna od najdražih ovde, i Uroš kao muškarac, jedan od najdražih ovde, prema meni, morat ću da ostavim Uroša, a postati tebe. Tišina, ljudi! Hvala. Marija, hvala ti. Sljedeća koja nominuje je Anđela Đuričić. Anđela,